Dva. Lovac to run. Ajmo ovako. Lovac F4. To sad svi igraju, da ja to probam. Da probamo to. Pa na to, šta ću, ajde igra, uzmem. Da vidim šta će se događati. Aha. Pa dobro, igram ovako, F3. Pa E4. P4 i sada ćemo skakač C3. Sad smo u jednom tipu pozicije koji je, kako bi rekao, možda je tu moglo E5, a nije. A je, a nije. Pa možda i je u stvari, ajde. E5, a sada nakon skakačica je ovdje puno lakše igrati E5. Vidjet ćemo sad kako će on to. Pa na dam B6, šta bi igrao na dam B6? Da, šta bi igrao? Imam dama D2. Skakač E2. Dama D2, pa kad uzme to... Pa i da igram dama D2. Ima dosta do rokade da dođe. Pa da vidimo kako će on to izigrati. Da vidim kako će on... Ja ću na dam B2 to B1. Aha, aha. Nećeš, a? Ja ću lovac na C4. A sad već mogao bi i u veliku rokadu skoro, vidi, vidi. Skoro da bi moglo to i u veliku rokadu. Pa, ajde da idem u veliku. Opasno je to, vidim, vidim, vidim. Jer ovaj... Ajde, odmah ću ovoga da pokušam eliminirati. To... Ajde, uzet ću ovo prije. Pa, lovac D5 možda. Ajde, pa lovac D5. Znači ja sad, sad ću ja H4, pa on to onda, da on će mi žrtvovati vjerojatno i kvalitetu. Možda bi trebao i kralj B1 usput kad sam to već tako igram. Ima nam SG2 šta prije. A onda mogu da napadam, pa šta bude. Znači ako on uzme, uzme, ja uzmem DE. Po meni je malo, recimo tako, lakše igrati jer napadam. Aha. Jer ja napadam, a on ne napada. Sad sam se ja stabilizirao malo ovdje. Pa da vidimo kako će to ići. G4 ću vjerojatno morati. Aha. Tako. Oho. To. Čemu je ta, čemu je tajna tog poteza? On će, pa ja ću G4. Ja ću G4, a on će to, a ja ću to.
I sad ću tako. Napadam ko sumanut na crnog kralja. Ako on uzme, ja H5. Hrabro H5, moram reći. E, dobro, a sada ako ja uzmem ovoga, on će uzeti meni na to. I sad ću ja igrati to. Sad se tu malo, mislim da se njemu kompliciraju malo stvari. Aha. On ima tu šah, gadan šah. Ajde na gnjavi. Moram tako. Sve se da sada drži. Ne znam, vrlo neizvjesna pozicija, treba priznati. Ajde, ja ću tako. Prijetnja mi je top C1. Opa. Boga mi, ja baš malo prijetim, on tu prijeti više. Pao je. Dobre, pa što da kažem, nasrnuo sam na njega poput zveri. Sad bi ja igrao, uzeo bi to i kralj je njemu izložen. Ja možda prijetim, to mi je bila u stvari što, da ja igram skakač E6 i onda po šah neki, pa šah i tako. Ali bila mi ideja da potjeram damu i da mu eventualno uzmem figuru. Dobre, što da kažem, eto, nabio sam ga, prebio sam ga, ili kako se to već kaže, ne znam što da kažem. Dobro, malo se šalim, malo ne. Dobra partija, lijepa partija i za uživanje. U svakom slučaju, evo, hvala na gledanju, podršci, ja vas pozdravljam i očekujem da se neko novi upiše na kanal nakon ovakvih čudesa. Pozdrav, do sljedeće partije i doviđenja.